Dobroveče. Gledate Repliku, emisiju koja se bavi radom Skupštine Srbije. Posle više od godinu dana odlaganja, sporenja i usaglašavanja, pred poslanicima se konačno našao tekst Statuta Vojvodine i Zakona o utvrđivanju nadležnosti. Rasprava koja je vođena u Skupštini posljednja 2 dana pokazalo je da je i dalje glavna tačka sporenja to da li je u pitanju suštinska autonomija ili je na pomolu država u državi. O ovim pitanjima večeras razgovaramo sa gospodinom Dušanom Bajatovićem, poslanikom Socijalističke partije Srbije. Ligu socijaldemokrata Vojvodine predstavlja gospodin Bojan Kostreš, a opoziciju Miloš Aligrudić iz DSS-a i Aleksandar Martinović iz Srpske radikalne stranke. Dobroveče svima, hvala vam što ste došli. Pa da krenemo od vas, gospodine Bajatoviću. Neko je izračunao da je prošlo 397 dana od usvajanja statuta u Vojvođanskoj skupštini do njegovog dolaska u Beograd i u Skupštinu Srbije, a i dalje su neke iste dileme, kao na primjer da li se time cepa Srbija. Pa šta vi kažete na to? Ne mislim uopšte da je u pitanju. Ovo je prosto završetak jednog posla. To je posledica Ustava koji je donesen političkim konsenzusom u kome su učestvovale sve partije koje imaju večeras ovde predstavnike, kao i neke druge koje nemaju. Skoro sve, izvinjam se, gospodin Kostreš i ja sjedimo s iste strane, a ne slažemo se baš oko svega, jel? Dakle, vrlo jednostavno u tom Ustavu koji ima najviši pravni rang, sledeći je Zakon o utvrđivanju nadležnosti, podzakonski akt je Statut autonomne pokrajine Vojvodine. Ja zaista ne vidim da je negde Ustav prekršen, ali pošto je ovo, želim samo da kažem da je ono što je osnova u ovom Ustavu, vjerojatno ćemo pričati o detaljima, jeste da je obezbeđena puna kontrola od strane države Srbije svega onoga što je Vojvodini dato, bilo kao izvorne ili kao prenete nadležnost. Postoje te dve kategorije, samo još jednu rečenicu. Od 153 nadležnosti koje ne iskaču, dakle iz Ustava, preko 100 su prenete nadležnosti koje u svakom momentu mogu biti vraćene nazad državi Srbiji. Dakle, ne predstavljaju nikakva stečena prava koja sutra mogu da budu problem za nekakvu izmenu Ustava ili neku drugu stvar. I druga stvar koja je veoma važna jeste da je u svemu onome što bi eventualno možda moglo da liči na državu ili sumnjive ili neke velike nadležnosti uvedena prava stvar, a to je supervizor. U svemu je supervizor Vlada Republike Srbije i time je u potpunosti zaštićen državni interes. Vi ste danas vaše izlaganje završili rečima da li je to separatizam ili razvojna privredna šansa, zavisit će od političke elite u Srbiji. Da, pričao sam o teorijskom modelu. U teoriji zaista svaka takva pozicija... Jer se uzmete samo u političku elitu u Srbiji ili mislite da su dovoljne garancije u tekstu statuta i zakona? Znate kako kažu, čini mi se da to Nemci kažu, poverenje je dobro, ali kontrola je još bolja, jel? Tako da u tom smislu treba gledati celu stvar. U teorijskom smislu sve ono što je neka autonomija ili regija i tako dalje, zavisno kako će političke snage voditi celu priču, dakle, to zaista može teži ka unitarizmu i poništavanju autonomije, regionalnosti ili lokalnih ovlašćenja, kako god hoćete, ili u krajnjoj liniji nečemu što mi ovde zovemo secesionizam ili separatizam. Mislim da je pitanje autonomije Vojvodine srpsko pitanje. Ne znam gde bi oni Srbi iz Vojvodine koji nisu ni po čemu loši od bilo kojih drugih Srba, a trebalo bi da smo svi po tom pitanju jedinstveni. Dakle, nema mi od koga da se odcepljimo ili Vojvodina od nekog da se odcepljimo. Na kraju krajeva ja sebi ne vidim nekim pravim autohtonim Vojvođanom, što su teme o kojima vole da govore recimo neke naše kolege koje imaju vojvođanske, da kažem, obrise svojih stranaka. Ja ne vidim da su to uopšte teme. Mislim da je veoma važno da u budućnosti vojvođanska politička elita, dakle oni ljudi koji budu vodili, dakle, i koristili te nadležnosti, to rade na pravi način, da se one orijentisane pre svega na razvojne kategorije, na zaštitu kulturnih vrednosti, da taj vojvođanski mentalitet i ta želja da se živi bolje, da se radi više, da se ima više, da smo bliže nekom kulturnom konceptu, dakle i privrednom i političkom konceptu koji predstavlja nekakve evropske vrednosti, dođe do izražaja. Sve drugo mislim da bi bio politički promašaj i da jednostavno ne bi moglo ni da prođe. Gospodine Kostreš, vi kao predsednik stranke koja je uglavnom okrenuta ka Vojvodini, da li mislite da će politička elita Vojvodine iskoristiti ovo što bude dobila statutom na pravi način? Pa ono što je statut definisao i što će posle usvajanja stupiti na snagu jeste maksimum koji se mogao dobiti iz aktualnog Ustava Republike Srbije. Ja samo moram da kažem da je Liga socijaldemokrata Vojvodine bila protiv ovog Ustava
iz jednog jednostavnog razloga jer on u dovoljnoj meri ne garantuje vojvođansku autonomiju i ne sadrži u sebi one stvari koje je pokrajinska administracija tražila. To su zakonodavna, izvršna, delimična sudska vlast, izvorni prihodi i imovina koje će biti garantovane Ustavom. I to su teme koje nas zadovoljavaju. S druge strane, statut i zakon o nadležnostima su maksimalno što se moglo dobiti iz ovog ustavnog teksta i ja sam siguran da će vladajuća koalicija u Vojvodini omogućiti bolji, brži i efikasniji razvoj Vojvodine sa ove 153 nadležnosti. S jedne strane, a s druge strane mislim da ćemo biti dobar uzor sledećim pokrajinama, jer bit će pogrešno ako u Vojvodini ostane, odnosno u Republici Srbiji ostane samo jedna pokrajina, s tim ako gledamo da je Kosovo i Metohija nije trenutno u pravnom sistemu Republike Srbije. Dakle, ako imamo tu asimetričnu poziciju gde imamo samo jednu autonomnu pokrajinu, tada ćemo stalno imati nesporazume da li je ta autonomija potrebna ili nije. Dakle, Vojvodina će sigurno biti na neki način pionir u decentralizaciji i regionalizaciji Srbije i sva ona dobra iskustva i loša, kojih se nadam da neće biti, će poslužiti kao primer u izgradnji budućih autonomija na teritoriji Republike Srbije i u definisanju njihovih autonomija. Hajde da čujemo sad šta kaže opozicija. Gospodine Aligrudiću, vaša stranka je oštro kritikovala predlog statuta, navodi čak i da je opasan po državu Srbiju. Pa šta je to konkretno opasno u ovom tekstu? Opasno je što taj statut uvodi državu u državi. Jedno je pitanje decentralizacije i nivoa autonomije. Nemam ništa protiv autonomije, ne da nemam ništa protiv, nego sam apsolutno za. Prosto zato što to piše u Ustavu. A druga stvar je što jedna moderna država može se razvijati samo kao prilično decentralizovana država. Ovdje nije o tome reč. Znate, mogu krenem s jednom zagonetkom koju sam skoro čuo, vrlo zanimljiva. Postavite pitanje šta je to pije mleko i mauče. Pa valjda mačka, je li tako? A šta je to ima vladu i glavni grad? Pa verovatno država. Sad, kad vi vidite u određenju osnovnih pojmova u ovom statutu, kako su oni napravljeni, kako to sve izgleda, to podsjeća na državu. Dakle, ima vladu, ima glavni grad, ima nadležnosti koje sama sebi, taj statut je sam sebi dao određene nadležnosti pre nego što je Republika Srbija u skladu s Ustavom i jednu od tih nadležnosti poverila Vojvodini. Jer tu je jedna inverzija, tu je jedna igra koja je rađena. Prvo je Skupština Vojvodine donela statut, koji je sada na potvrđivanju u Republičkom parlamentu, a zatim je vlada Republike Srbije izašla konačno sa konačnim tekstom zakona o nadležnostima Vojvodine. A taj zakon prethodi statutu. Statut je podzakonski akt i mora prema Ustavu budu u saglasnosti s tim zakonom. I onda se tu pravila jedna trka, tu kao kad mačka sama sebi ili pas pokušava da uhvati rep, jednostavno pokušalo se da se sada ono što je urađeno u Vojvodini glasovima vojvođanskih poslanika, koji su legitimni zbog izbora, koji su tamo bili, legitimno su sakupili većinu, koji su rešili da odrede meru autonomije Vojvodine, navodeći da je to u skladu s Ustavom, onda je naravno Republička vlada probala da aminuje taj njihov zahtev na taj način što je pratila zapravo njihovu volju. I na taj način je vojvođanski parlament pokušao da izigrava neku vrstu autohtonosti, želje za ispoljavanjem državnosti ili neku vrstu suvereniteta kad je reč o određivanju poslova Vojvodine, što se ne može reći da je ustavno. Sam postupak je naopak. A da ne govorimo o sadržaju. Pazite, vi tu imate nadležnosti, ovo o čemu je malo čas rečeno, imate nadležnosti koje su poverene Vojvodini. Nije problem koliko je nadležnosti Vojvodini povereno, kao autonomnoj pokrajini. Poveravanje nadležnosti je jedna normalna procedura. Postavlja se pitanje kako su im poverene nadležnosti i šta se tu poverilo što se smeti nije nikako smelo. A šta nekako nije smelo? Evo, daću jedan prost primjer. Da ne bi velike reči upotrebljavali i posezali za primjerima koji su se ovih dana čuli, nego baš nešto drugo. Imate oblast socijalne zaštite, na primjer. U oblasti socijalne zaštite, član 69 Ustava, ovde, da mi se ne da lagati, može se pročitaš da piše u članu 69 Ustava, lepo stoji.
Evo, neće to dugo trajati, vrlo je kratko. Vrlo brzo. U članu 69 Ustava kaže kod socijalne zaštite da se pravo zaposlenih njihovih porodica na socijalno obezbeđenje i osiguranje uređuje zakonom. To je jedan od tih stavova člana 69. A onda, znači, u oblasti socijalne zaštite zaposlenih vi ne možete nigde više, nijednim podzakonskim aktom urediti tu oblast. Jer je ovaj član 69 Ustava ovo zakovom. I ako vi poveravate poslove iz oblasti socijalne zaštite, autonomije Vojvodine, možete im poveriti niz poslova, sem mogućnosti da uređuju ovu oblast. A šta kaže zakon o nadležnostima Vojvodine koji prati statut, naravno? On kaže da se mogu urediti, ova materija može urediti tako što će se dati i druga prava koja se ne mogu dati i ne daju se zakonom o socijalnoj zaštiti i da se mogu uvećavati obim tih prava. To znači da će građani Niša, Kragujevca, Leskovca, Vranja, Pirota i tako dalje moći da računa na korpus prava kojim obezbeđuje zakon Republike, ali će zato građani Sente, Vrbasa, Subotice, Novog Sada, Sremske Mitrovice i tako dalje moći da računaju na eventualno uvećanje korpusa tog prava ili na veća davanja prema drugačijim pravilima koje se donesu odlukama Skupštine Vojvodine. Nije ne, nego je to tako. To piše u vašim predlozima koje ste dostavili Skupštini, a ovo piše u Ustavu. U skladu sa zakonom, a zakon donosi Republika. Ne, piše u skladu sa zakonom, a u skladu s kojim zakonom? Pa republički. Pa tim koji ste podneli Narodnoj Skupštini pre neki dan. A nema više zakona u Skupštini Vojvodine. Ako je u skladu sa zakonom, može biti samo u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti. A to što ste ovde napisali nije nikako u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti. Pa koga vi vučete za nos? Dakle, drugim rečima, vi napravite 40 ili 50 neustavnih odredaba u zakonu i u statutu, najmanje toliko, pri čemu napravite niz dvosmislenih odredaba koje se mogu tumačiti kao direktno državno određenje dela teritorije, kao što je pitanje, dakle, pojma suverenosti građana, određivanje pojma građana, dezavuisanje pojma suvereniteta kroz vašu ovu floskulu o etničkim zajednicama na teritoriji Vojvodine, pa je verovatno nacionalna, odnosno etnička nacionalna zajednica, verovatno i srpska nacionalna zajednica. Gospodine Alegrović, hajte da čujemo i argumente Srpske radikalne stranke, pa ćemo onda da pustimo, tako reći, vlast da odgovori. Gospodine Martinoviću, vaša stranka takođe oštro kritikuje statut i vi navodite da su ovo pomoli države u državi. Gde tačno vidite te elemente? Pa prvo, bilo bi dobro da ste u emisiju pozvali prave tvorce statuta autonomne pokrajine Vojvodine, a to je Demokratska stranka. Mi sad smo u prilici da razgovaramo sa dva satelita Demokratske stranke, sa predstavnicima SPS-a i Lige socijaldemokrata Vojvodine, koji objektivno u Skupštini Vojvodine predstavljaju minorne političke snage. Ovog i ovakvog predloga statuta Vojvodine ne bi bilo da nije bilo Demokratske stranke. I mislim da bi bio red da ste u emisiju pozvali predstavnika Demokratske stranke. Ali dobro, bili su i predstavnici Demokratske stranke. U redu, ali evo, pošto ste pozvali, pošto ste pozvali advokate Demokratske stranke, mi sad moramo da polemišemo sa njima. Dakle, prvo, vlast je od izrade predloga statuta Vojvodine napravila pravi cirkus. Mi smo sad u poziciji da raspravljamo o nekakvom predlogu statuta Vojvodine koji Skupština Vojvodine uopšte nije izglasala. Naime, građani moraju da znaju da je ova i ovakva vlast napravila 4 verzije predloga statuta. Jedna verzija je iz oktobra 2008. godine. Dobro, hajde da se vratimo na ovu verziju koja je trenutno u Skupštini. To je jako važno pitanje. Dakle, druga verzija je verzija od 7. novembra, kada je Skupština Vojvodine, suprotno poslovniku Skupštine Vojvodine, usvojila nekakav zaključak o pravno-tehničkoj redakciji teksta predloga statuta koji je već izglasan. To je nemoguće, to ne postoji nigde na svetu. Treća verzija, pa čekajte, to govori o ozbiljnosti ljudi koji prave statut. Treća verzija, to je verzija Odbora za propise, koji je napravio prečišćeni tekst. I četvrta verzija je konačna navodno verzija o kojoj mi danas raspravljamo, a to je verzija Odbora za propise koji je napravljen 10. novembra 2009. godine. Pri tome, mi raspravljamo o tekstu koji Skupština Vojvodine nije izglasala, nego je utvrdio
Odbor za propise tako što je recimo pitanje odlikovanja izvornih prihoda Vojvodine glavnog grada tumačio kao tehničke neispravnosti u prvobitnoj verziji predloga statuta. Prvo, jasno je da su predlog statuta pisali neozbiljni ljudi. Danas i juče vi ste mogli da čujete samo jedan argument od predstavnika vlasti. Evo, mi smo pošteni i mi nećemo da odcepimo Vojvodinu, majke nam mile. Jeste da smo napravili niz grešaka oko izrade nacrta statuta, pa predloga statuta, pa statut putuje godinu dana, pa se 3 puta za 3 dana se 3 puta menja verzija predloga statuta i sad građani Srbije treba da kažu pa jeste, evo, ovo su ozbiljni ljudi, oni zaista žele dobro nama i našoj deci i zaista žele ekonomski razvoj Vojvodine. Šta vama konkretno smeta u tekstu koji je pred poslanicima? Pa čekajte, ako u predlogu statuta stoji da je Novi Sad glavni grad, ako u tekstu predloga statuta stoji da postoji nekakva Vojvođanska akademija nauka i umetnosti, ako postoji pokrajinska vlada, pa ne morate da budete pravnik, dovoljno je da budete obdareni zdravim razumom, pa vam je jasno da su to obrisi državnosti. Mi ne kažemo da će sutra biti formirana nekakva nova vojvođanska država, ali potencijalno ovo su temeljni za takav jedan projekat. Ni bivša Jugoslavija nije se raspala 75. godine, nego se raspala 20 godina kasnije. Ovo je mina koja se postavlja u temelje države Srbije. I to je potpuno jasno. Na kraju krajeva, ovo je projekat koji nije smislio Boris Tadić. Ovo je projekat koji je smišljen čitav niz godina unazad. Dakle, jedan primer, to sigurno zna gospodin Bojan Kostreš, pošto je njegov šef 1991. godine slao memorandum Lordu Carringtonu. Dakle, Carringtonov plan iz 1991. godine za rešavanje krize u bivšoj Jugoslaviji imao je 2 aneksa. Jedan se odnosio na Kosovo i Metohiju, drugi se odnosio na Vojvodinu. A to je jako bitno. To je jako bitno. Nije to radila naša stranka, to je radio... Ja kažem, mogli biste pričati o tome šta je vaša stranka radila? Kako se zove, nekretnina po Hrtkovcima. Gospodine Kostreš, hajte da se vratimo na... Gospodine Martinović, znači zaboravit ćemo u ovom trenutku na 90. Činjenica da je Nenad Čanak uputio memorandum Lordu Carringtonu i rekao ili će Vojvodina biti federalna jedinica, Gospodine Martinoviću, ne razgovaramo o tome ni šta je vaša stranka radila tokom 90-ih, a možda bi se mogli o tome pričati, ali ne u ovoj emisiji, radili ste neke druge stvari. Mi smo branili državu, a neko drugi je rušio. Gospodine Martinoviću, hajde da se vratimo na temu. Je li Novi Sad glavni grad ili glavni zarez administrativni centar? Glavni grad, ako piše. Gospodine. Evo jedina stvar u kojoj mogu da složim sa gospodinom Martinovićem do sada. Suština cele priče i od toga da li su ozbiljni... Da, naravno. Oko toga da li su ljudi neozbiljni ili ozbiljni u pokrajinskoj administraciji govore građani Vojvodine. 3. mandat uzastopce ista vladajuća koalicija ili manje više ista vladajuća koalicija vlada pokrajinskom administracijom. Gospodine Martinović, molim vas dozvolite da gospodin Kostreš završi. Vi biste možda mogli budete pristojni malo. Tako da imamo 3. mandat i taj 3. mandat je na neki način potvrda da građani Vojvodine stoje iza ovoga o čemu mi pričamo. Suština statuta jeste da mi trebamo sada da donesemo, da preuzmemo nadležnosti i da pokrajinska administracija počne da ih primenjuje. Ovaj tip ubeđivanja da li će jednoga dana u Vojvodini doći do separatizma ili neće. Pa mi onda možemo da počnemo da se pripremamo za to da bi možda jednoga dana meteor mogao da padne na zemljinu kuglu pa da dođe do novog ledenog doba. Pa da onda svi počnemo da se spremamo. Mi smo štampali pasoše, štampala je naša omladina i da ste pročitali te pasoše. Piše Republika Vojvodina. Svakako. Ja ne krijem da sam ja za Republiku. To uopšte nije sporno. Pa šta to znači? Ali to uopšte nije sporno. A mi govorimo u ovome momentu... Vaš koalicioni partner kaže da vi niste za Republiku, a vi sad kažete da jeste za Republiku. Gospodine Martinović, ja bih zamolila da dozvolite gospodinu Kostrešu da... Ako hoćete, možete sami da govorite, uopšte nema problema. Čekajte, ovo je važno pitanje za građane. Možete, evo, dozvolite gospodinu Martinoviću da on kaže sve što hoće. Ubeđuje da nema separatizma i onda vam dođe predstavnik vladajuće partije i kaže da, ja se zalažem za Republiku Vojvodinu. Gospodine Martinoviću, dajte da poštujemo jedni druge i da sačekajte da gospodin Kostreš završi pa ćete dobiti reč. Izvolite.
postavite mi pitanje, pošto... Stali smo kod glavnog grada. Pa ja smatram da uopšte nije važno da li Novi Sad jeste glavni grad ili nije. Ja smatram da jeste. To na kraju krajeva piše u članu 10 statuta Autonomne pokrajine Vojvodine. Liga je na tome insistirala iz prostog razloga što je 2/3 poslanika Skupštine Vojvodine izglasalo tako jednu odluku i prosto ako to uradi 2/3 poslanika Skupštine Vojvodine, to onda treba tako i da ostane. Ali nije važno, zaista nije važno da li je Novi Sad glavni grad ili je glavni administrativni centar. To su na kraju krajeva sinonimi. Mnogo je važnije da li mi u Vojvodini sada konačno imamo pravo da konzumiramo autonomiju za koju zaslužujemo i koju građani Vojvodine žele. I da li će ta autonomija biti početak decentralizacije i regionalizacije Srbije i stvaranja efikasne države Srbije? To su pitanja oko kojih mi treba da razgovaramo danas. Razgovarat ćemo samo pre nego što gospodinu Aligrudiću dam reč. Samo gospodine Bajatoviću, je li za vas Novi Sad glavni grad ili je glavni zarez administrativni centar? Pa znate šta, ako ja treba budem na kvizu da slušam ovu cirkusku predstavu, znači kolega koji hoće da oponiraju svemu ovome, nema potrebe da ću odgovarati se da ili ne. Pa Novi Sad jeste glavni administrativni centar ili sedište pokrajinskog organa, kako god hoćete. Pa čak i da je glavni grad, da vam kažem. Ne bi mi smetali ako smo to našim amandmanom izmenili. Cilj jednog dela tih amandmana je bio da se te polemike u javnosti koje su tako smešne pomalo. To su neki manifestni oblici koji gospoda tumače kao neke političke tendencije. Pa samo ako mogu da kažem, ja sam vrlo pažljivo slušao. Dakle, suština da bi nešto bila mačka o kojoj govori gospodin Aligrudić, ona bi morala da ima sudsku, izvršnu i zakonodavnu vlast. Vojsku, policiju, predsjednika, način izbora. Pa ne, dobro, ja govorim o tipu mačaka. Ova mačka gospodina Aligrudića, ona mjauče ili bleji i pije mleko. Da bi bila ta druga mačka, ona bi morala da ima izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast. Ne, ja to ovako sam usput. Dakle, druga stvar, evo i noće se nastavlja jedna tendencija iz Skupštine Republike Srbije, gde ćemo mi vređanjem legitimnih političkih stavova, političkih protivnika, nazivajući ih, ne znam, izdajnicima, ne znam nija čime, već lošim Srbima, dokazati da se ovde radi o nekom separatističkom aktu i tako dalje. Mislim da su to gluposti. Dakle, šta je suština donošenja jednog ovakvog akta? Jeste, da li on predstavlja akt decentralizacije? Da. Da li je država Srbije u njemu u potpunosti zaštitila svoje interese? Po meni da. Možda će gospodin Aligrudić reći ne. Kako? Time što je u svim nadležnostima. To što ste vi rekli, argument socijalne zaštite, ste iznali kao narušavanje teritorijalnog integriteta ili diskriminaciju građana po pravima, to je smešno. Zato što tamo na kraju toga piše da će se to raditi u skladu sa republičkim zakonom. Dakle, radi se republičkim zakonom o socijalnoj zaštiti. Pa nemojte budete drski, jednostavno. Drski ste ceo dan, pa vi ćete imati... Govorite. Ja vam govorim od Gordane Čomić, nije moglo dođe do reči. To što vi imate potrebu da od ovoga napravite cirkus je kvalitet argumenta koji ste vi iznali večeras. Pa evo ja pokušavam. Evo ja ću da čutim. Pa bilo bi lepo da čutite. 20 sekundi da čujem jedan argument. Možete da čutite vi minut dok ja ne završim. Ne mogu. E pa onda... Ne samo ako možemo da završimo. Znači, šta je suština? Znači, to što je rečeno, znači, to su smešni argumenti. Možda tu ima nekih stvari koje se ne slažemo. Ja ne podržavam ovo što gospodin Kostrić govori. Kakva ovo je republika, nema šanse, ne dolazi u obzir. Čekajte, to je sve jedna vlast. Samo malo da vam kažem. Znači, ako mogu da završim gospodine Martinoviću, iako je bilo nekih autonomaških koncepata ili secesionističkih namera, koncept gospodina Kostrića u ovom momentu nije na dnevnom redu. Kako nije? Pa čovjek kaže da je Novi Sad glavni grad. Hoćete se vi upristojiti. Pa malo te što si me vređao još ovde ili Kostrića ili ljude koji su za ovo, si ih naziva ovako i onako, pa onda ćuti malo. Znači šta je suština? Znači treba da se vratimo na ono što je na dnevnom redu. Na dnevnom redu je autonomija Vojvodine koja je posledica Ustava za koje su glasale i vaše stranke. Gospodin Aligrudić govori o proceduri. Pa imali ste godinu dana Koštunicine vlade koja je inicijator Ustava da donesete taj predlog zakona o prenosu nadležnosti. Što ga niste doneli? Sad ćemo govoriti. Pa ne, dobro, odgovorite. Onda dalje, iznose se nekakvi argumenti. Na kraju svih tih članova, i o socijalnoj zaštiti, i o urbanizmu, i o zdravstvu, i o školstvu. Kod kulture su nešto šire ovlašćenja, tako da je. Većina tih stvari su prenete nadležnosti gde vlada na različite načine, tačno pobrojene, definisane,
čak i kroz inspekcijske organe, vrši nadzor nad obavljanjem tih delatnosti. Da li je to dovoljna zaštita? Uobičajena zaštita u svetu je da postoji supervizija. Ja tvrdim da je dovoljna. Čime je onda ugrožena država Srbija? Samim postojanjem autonomije. Pa onda neka budu korektne naše političke kolege i neka kažu da autonomija Vojvodine ne treba da postoji i da ćemo mi da razmišljamo o tamnom jalajetu zato što neko živi od političkih strahova i želi da ubere dnevno političke poene. Onda mi nismo korektni ni prema onima koji gledaju prenose Skupštine, ni prema onim gledalcima koji gledaju ovu vašu emisiju, jer su oni oštećeni za pravo da se na pravi način upoznaju sa tekstom statuta, sa njegovim osobinama, sa predatim nadležnostima, jer se ljudi danas u Srbiji bore za goli život i da socijalno prežive. I onda mi namislimo jedan politički komunikacijski šum koji bi šta trebalo? Da nas ponovo deli. Pa mislim da smo to završili. Problem je u tome što se ovde ne pravi funkcionalna tvorevina, nego nefunkcionalna jer je sazdana od suprotnosti. Vi kažete nadzor. Pa da, formalno ste upisali da postoji u pojedinim oblastima vršenja nadzora. Ali kako to vršenje nadzora mislite? Kako mislite da kažete da će se jedna oblast urediti što se urediti ne da? Znači, prema Ustavu se povereni poslovi ne daju uređivati igde sem u Republici, a vi im poveravate uređivanje što je nonsens. Pa onda kažete to je u redu zato što će to biti u skladu sa zakonom. Znači, vi hoćete mi kažete da jedan akt opšti koji Vojvodina donese, zakon o nečemu, ili odluka o nekoj socijalnoj zaštiti, nema nikakvog problema da bude doneta, da ona da drugačija prava nego što to može u Republici, jer će biti u skladu sa zakonom. Pa, znate, to je nonsens o čemu mi pričamo. A druga stvar, kada govorimo o atributima državnosti ili strahu, strah ne sejemo mi, koji upozoravamo nove elemente protiv ustavnosti i mogućeg pretpostavljenog secesionizma u ovoj priči. Nego strah seju Boris Tadić i njegova ekipa, koje vi očigledno pridržavate ovde svako iz svojih razloga, upravo podnošenjem Skupštine ovakvih akata i uloženjem u priču na ovaj način. Dakle, ako ja kažem da mi u kući dok sedim s ukućanima lopov, pa neće valjda reakcija mogu ukućanim u kući biti izvini, nemoj da me plašiš. Nego moramo nešto da učinimo, to sprečimo. Dakle, ovde treba biti vrlo korektan. Kad se govori o separatističkim tendencijama, niko od nas ne kaže da su te separatističke tendencije, gospodin Kostreš, jedna neizvesna buduća okolnost koje se ne treba bojati, nego sasvim suprotno. Ja tvrdim sasvim suprotno, da su separatističke tendencije prisutne. I ja se vama zahvaljujem. Vi i pripadnici LDP-a ste u tom smislu, iako se ljuto protivimo onome što vi govorite, najkorektnije političke stranke pored nas opozicijnih stranaka na političkoj sceni Srbije. Jer kažete otvoreno javno što mislite. Za razliku od Borisa Tadića, koji priča jedno, radi drugo. Puna usta državotvornosti, zaštite teritorijalnog integriteta Srbije i svega ostalog, a svako delovanje, uključujući ovu ujdurmu sa statutom i zakonom koji ga je pratio umesto obrnuto, je delovanje suprotno tome. Uzmite samo ovo. Kad smo pomenuli argument međuregionalne saradnje, međuregionalna saradnja je predviđena Ustavom kao kategorija za autonomnu pokrajinu u Srbiji. Ali statut je razrađuje tako što daje mogućnost Vojvodini da zaključuje međuregionalne sporazume iz oblasti svoje nadležnosti i to tako što će zaključivati sa teritorijalnim zajednicama i drugim oblicima autonomije drugih država. Teritorijalne zajednice drugih država i oni oblici udruživanja u raznim organizacijama koje recimo evropske države poznaju, uključuju u sebi federalne jedinice tih država. Štajersku, konkretno, to je bio skorašnji slučaj na televiziji smo čuli. Možete iz Bavarskog zaključiti, ali ne možete. Problem je u tome što autonomija u jednoj unitarnoj jedinstvenoj državi koja nije kao federalna država napravljena, ne dozvoljava to pravo. Vaše je pravo, i tu se s vama slažem, da se zalažete za suprotno. Vaše je legitimno pravo za onoliko koliko glasova možete dobiti za vašu ideju. Da se založite, evo ovim završavam, za promenu Ustava, evo samo završam rečenicu. Prvi posle reklama idete vi samo rečenicu, ajde završite pa da. Znači ovakva stvar, znači možete se založiti za to, ali korektnost nalaže, za razliku od ovih drugih kojima vi očigledno dajete podršku, iako su sazdani od laži, da se onda izađe jasno sa idejom. Pa ćemo onda raspravljati o tome da li ili ne federalna država, da li ili ne koncept federalizacije Vojvodine i drugih delova Srbije. Idemo na reklamu. Ovo nije korektno. Sokovi Fruvita Premium. Večno stanje optimizma. You're nobody till somebody loves you.
You're nobody till somebody cares. You're nobody till somebody Postoje pokloni i novogodišnji pokloni. Poklanjamo vam besplatne razgovore za dvoje do kraja 2010. Sreća je u malim znacima pažnje. Poklanjajte ih svakog dana uz Milka čokoladu. Svako vidi svet na svoj način. Samo u VIP-u touchscreen smart telefon HTC Tattoo kao izraz tvog sveta. Za samo $1 dobijaš fantastične touchscreen smart telefone sa Android platformom. HTC Tattoo. Budi svoj. Budi drugačiji. VIP. Tvoje reči vrede više. Da biste pronašli džak para i u njemu 15.000 evra. Ponekad je dovoljno samo da mrdnete prstom. Novi Greb Greb po prvi put donosi 9 polja pod kojima treba pronaći 3 ista znaka. Džak para! Nova Greb Greb Državne lutrije Srbije. Više zabave, više uzbuđenja. Garantuje čak 150.000 dobitnih kartica od 6 glavnih premija. Sve su već izvučene. Džak para za samo $50. Državna lutrija Srbije. Draga, jesi li napokon gotova? Erdal sjaj. Samo prava nega daje pravi sjaj. Kvalitet i nega za svaku cipelu i sve vremenske prilike. Erdal. Mačke obožavaju ukus džigerice. A Tome? Neke stvari su jednostavno neodoljive za vašu mačku, kao što su granule punjene džigericom u novoj Viskas suvoj hrani. Nova Viskas suva hrana. Naša je umetnost prijateljstva između posmatrača i slike. Svaka slika govori o naročitom pogledu koju posmatrač zauzima iz ugla svog života. Prava funkcija umetnosti je da dovede do novog razumevanja i napretka. Mi smo izumili i stalno razvijamo naš vizuelni jezik. Tražimo najpristupačniju modernu formu kojom ćemo moći da govorimo o modernom svetu. Naš smisao umetnosti je da stvaramo slike koje će menjati ljude, umjesto da im čestitamo što su takvi kakvi jesu. New York u Beogradu. Moderna likovna umetnost Lincoln centra na Slaviji. Narodna banka Srbije do 24. decembra. Ovaj Božić poklanja vašim najmilijima dodir magije. Poklonite Braun. Vichy je stvorio protokol za potpuno delovanje na bore. Liptaktiv Retinol H. Sa retinolom A nove generacije deluje na sve bore. Nasleđene, reverzibilne i trajne. Rezultati vidljivi već posle 4 dana. Novo Liptaktiv Retinol H. U apotekama. Žene su ga izabrale zbog efikasnosti i osjećaja prijatnosti. Vichy. Zdravlje je lepo. Profesionalni šminkeri znaju da neki puderi ostavljaju tragove na koži. Novi Second Skin tečni puder iz Max Factora savršeno se stapa sa vašim tenom kako bi prekrivanje bilo gotovo neprimetno. Zahvaljujući inovativnoj formuli inspirisanoj vašom kožom. Savršeno prilagođavanje kako biste bile savršene. Novi Second Skin tečni puder iz Max Factora. Šta rade Petrovići? Masnoću, skini se sa mene. Masnoću, skini se. Odakle si dobila tu masnoću? Meni je potrebna vežba za ovu masnoću. Vežba? Nikome nije potrebna vežba. Potreban vam je 50% gušći Fairy. Tata zna da je Fairy sada i do 50% gušći, pa sada uklanja upornu masnoću. I ne treba da mršaviš. Vitka si, bez dodatne masnoće. Dobro izgledam i bez vežbe. Novi i do 50% gušći Fairy čini čuda protiv masnoće. www.lakodoposla.com Online berza poslova. Najbrži način da nađete odgovarajuće kadrove za svoju firmu. Oglasite posao, pretražite bazu korisnika. Vaši budući saradnici su već kod nas. Najbrži link između firme, poslodavca i budućih zaposlenih. www.lakodoposla.com Tajna lepe kože je intenzivna nega.
Novo od Fa. Prvi Fa kremasti gel za tuširanje sa dragocenim matičnim mlečom. Hrani moju kožu i budi čula. Moja Fa tajna za lepotu je novi Žele Royal kremasti gel za tuširanje. Od Fa osjećaj savršene svežine. Sokovi Fruvita Premium. Večno stanje optimizma. Gledate Repliku, razgovaramo o statutu Vojvodine. Pre reklama ostala sam dužna repliku gospodinu Martinoviću i gospodinu Kostrašu. Hajte, gospodine Martinoviću, vi. Pa evo ovo što su rekli gospodin Bajatović i gospodin Kostraš govori koliko je ova vlast ozbiljna. Imate jedan deo vlasti koji kaže da, Novi Sad jeste glavni grad i mi se zalažemo za to da Vojvodina bude republika. I onda imate jedan drugi deo vlasti koji kažu ne, Novi Sad nije glavni grad, to je samo administrativni centar i nikom ne pada na pamet da od Vojvodine pravi republiku. I sad, znate, običan čovek koji posmatra ovo što se dešava ovih dana u Skupštini Srbije, kako može da veruje ljudima koji o jednoj istoj stvari imaju dva suštinska različita stava. I ceo predlog statuta je pisan tako da može da se tumači da Vojvodina zaista predstavlja državu u državi. Tu nemate ni jedne rečenice koja je jasna, čista, precizna, gde prosto možete da steknete neki zaključak šta je zapravo Vojvodina. Apsolutno sve može da se tumači na 2, 3 ili više mogućih načina. Juče i danas vlast jednostavno sakriva jednu činjenicu. Vi možete, kao Republika Srbija, da poverite određene poslove i svoje nadležnosti, ali ne sve poslove, nego po članu 137 Ustava poslove državne uprave. Ovde se radi o tome da se Vojvodini poverava pravo da normira, to nije posao državne uprave, određene oblasti društvenog života. Ovde se Vojvodini poverava, pazite koji nonsens. Vi kažete, Vojvodini se poveravaju osnivačka prava. Kaže, Vojvodina osniva predškolske ustanove, osnovne škole, srednje škole, fakultete, osniva javno preduzeće Nacionalni park Fruška Gora. Pa to je već osnovano. Kako možete da osnivate nešto što već postoji? Dobro, dozvolite da vam odgovore. Čitav niz pravnih nelogičnosti i dokaz koliko su ljudi koji su pisali predlog statuta Vojvodine, ne samo loši pravnici, nego prosto neozbiljni kao političari. Tu, gospodine Kostraš, izvinite, čekali ste duže. Pa ja zaista nemam nameru da ja objašnjam da li smo mi ozbiljni ili nismo ozbiljni. Ono što je bila naša namera, mi smo našu nameru doveli do sprovođenja i u ponedeljak kad bude bilo glasanje, statut će biti potvrđen, a zakon o nadležnostima će biti... Sa 5-5, tih naših 5 poslanika u ovom momentu više odlučuje od vaših 60, ako vam ne ovde neko usput. I kako se zove, to je ono što je u ovom momentu važno. Ono što mi treba da uradimo jeste da vodimo računa da ono što će biti posledice, pozitivne posledice statuta i zakona o nadležnosti na autonomnu pokrajinu Vojvodinu budu prenete i na druge delove Srbije. Evo ja ću dati jedan primer koji govori o tome koliko drugi delovi Srbije gube zato što Srbija nije decentralizovana i regionalizovana. Kada se privatizuje neko javno preduzeće u autonomnoj pokrajini Vojvodine ili na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine ostane 55% novca od privatizacije. Privatizacijom Duvanske industrije Niš je dobijeno 387 miliona i Duvanske industrije Vranje negde oko 50 miliona. Jedna i druga lokalna zajednica su dobile po 5%. Što znači negde oko 19 miliona i 2,5 miliona. Ukupno 21 milion. Da je to bio region, odnosno da postoji region Moravski region jugoistočne Srbije, tada bi tom regionu ostalo više od 200 miliona evra. Tih 200 miliona evra je vrednostni ekvivalent negde za oko 43.000 radnih mesta. To su stvari o kojima mi treba da govorimo i u čemu je prednost autonomije. Mi, znači, moramo da pronađemo način kako će država biti efikasna, kako će biti bliža građanima i sve ono što se stvara u Vojvodini i prebacuje na Vojvodinu statutom Vojvodine i zakonom o nadležnostima koji će biti doneti, mi predlažemo da bude urađeno i u Šumadiji, i u jugoistočnoj Srbiji i u ostalim delovima Srbije. Izazvali ste ovde seriju replika, ali daću prvo gospodinu Bajatoviću, pa ćete onda... Dakle, samo 2 komentara, pa ću dati vreme s kolegama iz opozicije. Oni imaju
ovako još argumente, znaš. To je jedna vlast ili dve vlasti? Samo, kolega Martinović, već ste iznijeli tu provokaciju. Dakle, da se razumemo... Jedne vlasti ili postoje dve vlasti? Samo morate, gospodine Martinoviću, da budete malo strpljivi, sve ćemo vam objasniti. Dakle, ja sam vam već u Skupštini rekao da ne znam uspešne političke projekte Srpske radikalne stranke, svi su propali. Ali vi nastavite samo tako. Znači, šta je ovdje suština? Dakle, u ovom momentu nije na dnevnom redu koncept gospodina Kostraša, nego predlog koji je izglasalo 2/3 poslanika autonomne pokrajine Vojvodine, koji apsolutno imaju legitimitet, ali su birani pre godinu dana. Toliko to. Što se tiče normativne delatnosti, pošto ste vi vrhunski pravnik iz Srpske radikalne stranke... Ne, vi ste vrhunski pravnik. Ne, ja nisam. Samo želim da vam kažem da ste verovatno umorni od ovog... Samo ako mogu. Pa ne vredi, očigledno jeste umorni, vi ste očigledno umorni, jer ste prevideli jednu stvar, da postoje prenete i nekakve izvorne nadležnosti. Naravno, ako su nadležnosti izvorne, samo ako mogu, dobro, poverene, kako god hoćete, ja vas u potpunosti razumem. Znači, postoje dve neke celine, neke koje su izvorne nadležnosti i ako su izvorne, onda ih vi normirate. Ako su prenete, onda se obavljaju u skladu poverene. Dobro, gospodine, kako kažete vi? Znači, ukoliko su poverene, ukoliko su, pa znate šta, vaš bezobrazluk vam neće mnogo pomoći. Znači, ukoliko su poverene, one su kao što u svakom članu zakona i statuta i piše, obavljaju u skladu sa zakonom. Uostalom, imate jednu instituciju koja se zove Ustavni sud, gde može Vlada Republike Srbije da reaguje u svakom momentu. Ili bilo koji građanin. Zašto mislite da vam fali instituta kojima možemo da reagujemo na nešto što bi eventualno bilo protivno interesima? Dobro, mi... Nemamo Ustavni sud u punom sastavu. Pa to vi raspravite sa kolegom Aligrudićem. Oni su počeli da prave ovu pravnu državu. Dakle, vi u sve živo sumnjate. Ja sam rekao, ja se divim vama iz Srpske radikalne stranke. Vi ste najlepši, najbolji, najpametniji. Vi sve znate. Jedino što vam malo pada popularnost u narodu i sad biste to naknaditi tako što ćete napadati recimo Socijalističku partiju Srbije ili ne znam već koga. Dakle, da mi ne lažemo ove gledalce, znači ovdje, normalno je da ukoliko imate izvorne nadležnosti da ih vi do kraja obavljate i to nisu poverene ili prenete kako god hoćete. A ono što mora da se obavlja u skladu sa republičkim pravilima, zakonima, uz nadzor koji će dati Republika, a to svugde piše, jedno sad počnemo čitamo, pretpostavljam neće biti zloupotrebe. Jer postoji supervizija u svakom momentu Vlade Republike Srbije. Pa ova argumentacija dođe kao otprilike da vas upozorim da imate izmeto ptice na kragni, a vi meni kažete, ma šta, imam lepu kravatu. Znate, mislim, to nema veze, ovo što vi pričate sa ovim primjedbama koje smo mi govorili. Možda neko jeste, izvinite, ja nisam baš spreman da... Odnosno, spreman sam da prihvatim da sagovornici često i ne razume ono što im govorim. Ali ovo ćete razumeti. Argumentacije koje ste sad izneli, vezana za te, kako vi kažete, prenete, u stvari poverene poslove, izvorne, ona načelno stoji, to ste od nekog čuli, pošto se vi time ne bavite, pa ste nekako to pohvatali. Suština je u sledećem, ponovit ću još jednom, kada vi kao centralna vlast poverite neki posao državne uprave nižoj vlasti u postupku decentralizacije, s čime se slažem potpuno, onda mu možete sve živo poveriti sem da uređuje tu oblast. I ne uređuje. Pa evo gledajte. Evo, statut Vojvodine. Sad ću ne uređuje. Evo recimo, poverene poslovi su iz zdravstvene i socijalne zaštite. Ti poslovi uopšte nisu izvorni. Kaže, uređuje pitanja, kaže, od pokrajinskog značaja u zdravstvu, ovo pokrajinskog značaja, ali ih uređuje, ne može. Ne može. Industrija za zanatstvo uređuje pitanja od toga. Jel piše u skladu sa zakonom? Ali kakve to veze ima što piše u skladu sa zakonom kad je ovaj zakon protivustavan u ovoj normi? E sad, da se manemo mi toga. Suština ove priče je u sledećem, pošto smo ovo dokazali da smo u pravu, da vi ne znate. Ili niti želite da znate. Vi imate taj utisak? Nema utisak da imam znanje i saznanje o tome da vi to ne znate. Znači i vi ste postali... I vi ste divni postali. Nisam ja sam divan, za razliku od vas, koji se večeras nepristojno ponašate prema mom kolegi ovde i kolegi narodnom poslaniku gospodinu Martinoviću.
koji jeste da vam je upada u reč, ono što ste vi njemu rekli, prelazak na ti i sve ostalo što je u toku emisije, to je predivno. Ali dobro, to je pitanje vaše. Ono što oličava današnju situaciju u Srbiji je sledeće. Da imamo očigledno jednu potpuno iskrenu politiku male jedne vojvođanske stranke Lige socijaldemokrata Vojvodine u pogledu toga kako bi hteli, kako oni vide uređenje države. Za sada se zadovoljavaju terminologijom da bi bili zadovoljni Republikom. Ono čime bi bili presrećeni, to je vjerojatno nezavisna država u skladu sa memorandumom koji je gospodin Nenad Čanak 1991. godine predao Lordu Carringtonu, kada mu je rekao ili će to biti konfederalna jedinica u Srbiji, ali to je istina. Ja moram da se zahvalim zato što gospodin Ali Grudić toliko uvažava gospodina Čankara, koji je gospodin Čanak toliko važan da... Nije Nenad Čanak ovde važan. Nenad Čanak je lider jedne male političke stranke u Vojvodini. Koje može da uputi Lordu Carringtonu zahtev koji će Lord Carrington da sprovede. Ništa, ja vas nisam napao. Ne, ali prosto nije logično. Pa ja sam ponosan. Eto, pa nema problema između nas. Ima problema između vas i građana, to je druga stvar. Dakle, ovde je centralno mesto Boris Tadić, koji da bi održao golu vlast, pravi kompromis sa vašom, svaka čast vama na tome, političkom idejom. I onda, služeći se lažima, da čuva ustavnost Srbije i državni integritet, donosi jedan višesmislen tekst, u nekim delovima i nedvosmisleno separatistički i jasno konfederalni tekst u odnosu na celinu teritorije Srbije, koja sa ovakvom apologetikom naopakom braniku što gospodin Bajtović večeras priča, i tako se napravi čitav komplot da se uništi jedna država. To je taj separatizam o kojem mi pričamo, to je ta linija kompromisa. Ne zameram ja onima koji govore istinu, s njima ćemo se izboriti lako argumentima i građani će o tome odlučiti. Nego šta ćemo s onima koji laže? Da završite, evo, gospodin Martinović, pa dobro, sve vreme komentarišite. Hajte. Uopšte ne govorim svo vreme. Nemojte vi sad atmosferu koju je napravila gospođa Gordana Čomić. Sve vreme ste komentarisali, nisam rekao sve vreme govorim. Nisam komentarisao, dakle ja sam pažljivo slušao ono što ovde danas govore advokati Demokratske stranke. Vidite, suština, ajde sad da ne ulazimo u ove pravne minucioznosti koje građani da li razumeju, da li ne razumeju. Suština ovog koncepta je sledeća. Ajde da razbijemo ovo što je ostalo od države Srbije na skup nahije. Ajde da građani Srbije nemaju svest o celini države, nego hajde da im usadimo u glavu nahijsku svest. Ajde onome ko živi u Novom Sadu da bude bitno samo šta se dešava u Novom Sadu. Onome koji živi u Nišu da bude bitan samo Niš. Onome u Čačku samo Čačak, a onome u Kraljevu samo Kraljevo. I onda ćemo Srbiju pretvoriti u skup nahija. Onda će Srbija biti ono što je bila početkom 19. veka kada je Karađorđe podigao ustanak protiv Turaka. Evo mi to hoćemo da se vrati u Srbiju u tursko vreme. Vi sad kad slušate predstavnike režima, znate, treba vlast da bude bliže građanima, decentralizacija. Vi stičete utisak da je Srbija kao Kina, jedna ogromna država. Kako je moguće tako ogromnom državom upravljati iz jednog centra? Ljudi, vi sa 100 litara dizel goriva možete da pređete Srbiju uzduž i popreko. Mi smo mala država. Ko će da isfinansira toliko administraciju? Do 2002. imali ste 7 pokrajinskih sekretarijata. Danas ih imate 18. Pa zamislite koliko će ih biti kad se usvoji ovakav predlog statuta. Pa bit će ih više nego što je republičkih ministarstava. Ko to da finansira? Ko? Seljaci iz Vojvodine. Radnici koji su ostali bez posla. To je nemoguće. To je koncept koji je unapred osuđen na neuspeh. Dijana Dragutinović nam odgovorila jednu rečenicu na naše konkretno pitanje vezano za budžetski deficit i za plan budžeta i za ukupno koštanje svega ovoga. Imamo napisano, to pokazat ćemo do sutra, da će sam prenos nadležnosti se direktno odraziti na budžetske korisnike na celoj teritoriji Srbije i da će to biti generator izvesnog deficita u izvesnom procentu. Prema tome, ovo košta građane Srbije, ovo vaše igranje sa separatizmom. Dobro, ja sam danas saznao nekoliko stvari. Prvo da je Liga jedna jako mala, ali isto tako jako uticajna stranka i na tome se zahvaljujem mojim kolegama. Kada govorimo o administraciji, na nivou republičke administracije zaposleno negde oko 31.000 ljudi. U lokalnim samoupravama je zaposleno 23.000 ljudi, u pokrajinskoj administraciji negde oko 1.600 ljudi.
To su podaci koji su proverljivi. To je takva bezočna neistina da je to neverovatno. To su podaci koji su proverljivi. Možete ih vrlo lako proveriti. Ne, na sajtu. Ako znate šta je internet, onda se ugooglujete i onda probate da... Ja neću onda ni da se bavim sa... Znači imate 31.000 zaposlenih u javnim institucijama u Republici, odnosno u republičkoj administraciji, 23.000 u lokalnim samoupravama. Vojvodina ima negdje oko 1.600 zaposlenih, a grad Beograd ima 1.700 zaposlenih. A koliko će to da košta? Suština cele priče jeste da je najjednostavnije da imate jednog čoveka, jednog firera, jednu državu, jednu naciju za koju se izgleda ovdje neki zalažu i to onda jeftino. Takav tip države je najjeftiniji, ali da je ta država efikasna i dobra, onda bi vjerojatno Južna Koreja bila najrazvijenija država na svetu. S jedne strane. S druge strane, kada govorimo o tome da treba ukinuti vojvođansku administraciju, kada treba da se ukine, govorimo o tome da treba da se ukine vojvođanska administracija, to je recimo ista priča kao da bi trebala da se ukine i recimo Beogradska administracija ili grad Beograd ima lokalne samouprave. Znači, suština cijele priče stalno napadamo, stalno govorimo o tome, da treba da se unište... Treba uništiti kriminal i korupciju, pa to je suštinska stvar u Srbiji, pa ne vredi... I treba pobediti glad u Africi, treba, naravno. Suština cele priče je u tome da će vreme pokazati i vrlo brzo posle usvajanja ovih zakona i statuta koliko će građani i građanke Vojvodine živeti i kome će davati vlast. Nemamo više vremena, hvala vam puno što ste bili gosti replike. Nama ostaje još da pogledamo portret poslanika. Sljedeći sred sa vama Suzana Trninić. Maja Videnović, poslanica Demokratske stranke. Prvi mandat u parlamentu. Ja sam diplomirani pravnik, ovo je prvi mandat u parlamentu, ali prosto za sebe negde mogu da kažem da se od malih nogu bavim politikom. Politički sam aktivna od 96. 97. kada sam još kao gimnazijalka tada učestvovala u studentskim protestima. Kasnije sam tu svoju borbu za bolju Srbiju formalizovala učlanjenjem u Demokratsku stranku. Od 2000. kada sam učestvovala u kampanji DOS-a na Novom Beogradu, pa do danas kada sam potpredsjednik gradskog odbora Demokratske stranke i poslanik u Narodnoj skupštini. Kao potpredsjednica gradskog odbora u parlamentu, kaže, zastupa interese Beograđana. Pokušam da se i glas Beograđana čuje u Narodnoj skupštini. Beograd jeste glavni grad, Beograd predstavlja 1/3 Srbije, Beograd jeste najrazvijeniji deo Srbije i pokušam da se glas Beograđana, koji su sa druge strane dobro zastupljeni u skupštinama opština, posebno u skupštini grada i sa politikom koju vodi gradonačelnik, ali pokušam da se u parlamentu čuje njihov glas. Da li je Skupština ispunila njena očekivanja? Kada sam prvi put ušla u skupštinske sale, a to je početkom našeg mandata, da sam bila potpuno iznenađena i zatečena. Znači, tada je parlament bio u potpunoj blokadi, tamo je nedostajalo poštovanja, dostojanstva, odnosa prema instituciji. Znači, tada je parlament bio apsolutno mesto i obeleženo je to vreme zapravo sa najgorim mogućim psovkama, klevetama, uvredama i potpuna blokada je tada bila prisutna, da bismo danas, nakon izmena Poslovnika, došli u situaciju kada parlament zapravo predstavlja ono kako sam ga zamišljala i ranije. Kaže da je rano da govori o svojim poslaničkim uspesima. Ovo je prva godina mog mandata, ja se nadam da će uspesi tek uslediti. Ja sam članica zakonodavnog odbora, to je odbor koji nije toliko vidljiv javnosti, u tom smislu mi je jasno da nisam pred kamerama, odnosno ja bavim se poslom koji je manje javnosti vidljiv, ali koji je sa druge strane isto toliko, ako ne i važniji. Gde sebe vidi u budućnosti? Ja jesam negde dete Demokratske stranke, tako da se definitivno vidim u tom smislu i u budućnosti. Konkretno šta i konkretno gde zaista nemam ta razmišljanja, prosto se vremenom modifikuju ciljevi i preuzimaju se neke druge odgovornosti, tako da u tom smislu sebe vidim u politici, ali ne znam tačno kako će nas to i gde nas odvesti. Za sada želim, imam nameru da se i dalje bavim parlamentom i da budem narodni poslanik. Sljedeće nedelje u replici portret poslanika Srpske radikalne stranke.